Veliki pozdrav svim ljubiteljima fudbala. Danas je sportska sreda, odnosno fudbalska sreda, da tako kažem, pogotovo na YouTube kanalu DB Video. A krećemo, evo odavde iz Novog Sada, sa Đaškog igrališta na Limanu, pratimo utakmicu 22. kola Srpske lige grupa Vojvodina između Železničara i 1. maja. Na samom početku predstavit ću aktere ovog duela, a za domaći sastav na teren su izašli, nisu istrčali, ali su izašli sledećih 11 igrača. Na golu je Krivokuća, tu su Saračević, Vasilić, Matijević, Đokić, Volarević, Ivelja, Osman, Živanović, Jačimović i Miljević. Na klupi su Milinović, Bosnić, Bošnjak, Radman, Kačar, Sulejmani i Trbović. Trener domaćeg sastava, Vladimir Livaj. Što tiče gostiju iz Rume, sledećih 11 je na travi, to su Ilić, Stojanović, Radovanović, Lazić, Nikolić, Bibić, Stajki, Lukić, Zečak, Stojanović i Radojičić. Na klupi su Todosijević, Jovanov, Pančić, Preradović, Sviračević, Cvetković i Jovanović. Šest ruke, Đokić, Miloš. Što se tiče arbitara na današnjem susretu, sudijska četvorka u sastavu kao glavni Nemanja Despotović, potom njegovi pomoćnici Predrag Silenković i Stefan Koldžić, dok je četvrti sudija Aleksa Grahovac, a delegat Aleksandar Katalinić, koji je ujedno i kontrolor na ovom susretu. Evo, na samom startu ovog susreta, prvo da izrazim jedno veliko zadovoljstvo i čast što ovu utakmicu neću sam komentarisati. Da, dobro ste čuli, sa mnom je ovde pored mog levog ramena gospodin Anđelko Belić iz Inđije. Inače, Anđelko, evo, dozvolit ću tebi najpre da se predstaviš našoj publici, kaži nam nešto više o tome ko si, šta radiš i nastavit ćemo nakon toga da zajedno pratimo ovaj susret. Pa ne bi nešto previše pričao o sebi, naravno više ćemo pažnje posvetiti i utakmici koja je ispred nas. Dugi niz godina već radim kao sportski novinar i lepu, ajde kažemo, godišnicu sam imao ili dugi niz godina. Bio sam i fudbalski sudija na terenima Vojvođanske lige ondašnje Jugoslavije. Naravno, ovde sam bio pre otprilike jedno 40 godina i mogu reći da sam se prijatno iznenadio kako sve ovo ovde izgleda u Novom Sadu. Nadam se da će uskoro tako biti slično i u sportskom centru Leje, gde bi Železničar trebao u nekim narednim utakmicama ponovo da bude domaćina, a ne uslovno rečeno domaćin kao evo danas. Kaži mi, dugo si godina bio, ukoliko se ne varam, i u fudbalskom klubu Inđija ili grešim? Pa bio sam i uz fudbalski klub Inđija, da tako kažem. Radio sam jedno vreme, kako se to kažu, kao PR ili nešto slično tome, iako je to nije bila neka zvanični titular, pa jedno 15-a godina najmanje sam bio uz taj klub, čak i onim, da kažem, nekim najtežim vremenima kada su mnogi pokušavali da odu što dalje odatle, ali pratio sam naravno i ostale sportove, kao i što sam znaš, imam i onaj sportski portal Sporting Biz. Tu pokušam da pratim što više tih detalja kroz rezultate, kroz neke izveštaje, pa naravno i kroz ovakve utakmice. Pratio sam sve putešestvije Železničara, jel? Od skoro gašenja, pa evo, hvala Bogu, došli su i do kandidata za plasman u prvu ligu Srbije. Vidjet ćemo šta će do kraja sezone sve desiti. Znači, definitivno možemo reći da si nam ti danas ovde stručni konsultant. Iako si zvanično novinar, ali u stvari si stručni konsultant. Pa, otprilike ću biti tvoj gost. Odlično. Evo, ispričali smo mi tu svašta nešto, a utakmica već uveliko počela, treći minut pratimo. Evo da spomenem samo, znači, na prošlo gostovanju Železničar izgubio od Zrenjaninskog Radničkog rezultatom 1:0. I to gol postignut u zaostalom vremenu. Znali smo da će biti, kako bih rekao, neće biti lako gostovanje za favorizovani Železničar u svakom slučaju, ali eto, da kažemo, tek su nadoknadi vremena poklekli, dok je, ukoliko se ne varam, 1. maj takođe na prošloj utakmici savladao i to borac i šajkaša. Evo prve prilike za Železničar, dok smo se mi ovde prisećali prošlog kola, Ivelja umalo da
donese i prvo uzbuđenje na ovom susretu. Tako da, da kažem, Železničar možda malo ima imperativ pobjede na ovom susretu, naravno ukoliko želi da nastavi tu trku za šampionsku titulu. U svakom slučaju je teret favorita na strani Železničara, to je neosporno. Taj kiks, da ga tako nazovemo, na gostovanju, nikad nije kiks izgubiti, što kažu ljudi, na gostovanju, se osetio i na tabeli, umjesto da se poravno Željniča sa Arunski Slovenom, koga moram napomenuti, prenosi se tu utakmicu. Tako je. U Kikindi, koji se izvukao iz blata, da ga tako nazvemo, banatskog, i stigao je do boda, da je malo potrebno, stigao bi do sva tri. Da, definitivno. Da, da ih Brana Ilić nosi na krilima svog znanja, iskustva i otprilike se sve vrti oko tog igrača. I on je jedan, ajde kažemo, veliki plus ne samo za Sloven, nego generalno za trećeligaški fudbal u Vojvodini. Lepo je odgledati takvog majstora fudbala u svakom slučaju. A što se tiče ove utakmice, mogu da primetim da 1. maj ima jednu izuzetno mladu ekipu, da je bio strpljiv, što za mladost je pomalo neobičajeno u meču sa Šekašom, jele, odnosno borcom. Uspeli su eto da naplate tu svoje strpljenje u zadnjim minutima, uzmu tri boda u toj svoj borbi za opstanak. Da, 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 ja baš vidim sada i u ovoj postavi pet bonusa, ukoliko se ne varam, četiri zapravo, četiri bonusa u ekipi 1. maja. Da, upravo tako, i mlad stručnjak je kod njih došao, Đokić koji je vodio svojevremeno Donji Srem Pećinci, ako se ne varam, i Slobode, faktički Donjeg Tovarnika je stigao, gde je stvarao tim za Srpsku ligu. Oni su to negde sredinom otprilike prošle jeseni promenili i došao je Miroslav Blanuša, još jedan fudbalski stručnjak iz mog grada, čovek koji je vodio svojevremeno i Bore Šajkaš i fudbalski klub Inđiju par sezona među prvoligašima, iako nije imao tu licencu, da kažem, ali su, znate kako to u našem fudbalu, sve se pokriva sa diplomama na neki određeni način, ali uglavnom jedan od potencijala i ovaj gospodin Đokić i gospodin Livaja, znači momci pred kojima je trenerska budućnost, iako su već iskusni, možemo reći, stručnjaci u srednjim godinama. Evo, da srećem, sada pratimo dešavanje na ovom susretu, a Železničar napada, to sam zaboravio da kažem, u prvom povremenu sa desne na levu stranu, u njihovoj standardnoj plavo-belo ili belo-plavoj kombinaciji na dresovima, dok je ekipa 1. maja u komplet crvenoj opremi. Za sada definitivno Železničar ima terensku inicijativu, imali su to i jednu ili dve poluprilike, većih uzbuđenja nije bilo, što bi se reklo, onako fudbalskim, odnosno sportskim žargonom, ispituju teren, ispituju protivnika jedni i drugi, ali svakako očekujemo u najskorijem vremenu da se stvari, da tako kažem, zakovaju, mada prilično je onako, da kažemo, vreme, ja bih rekao teško, pogotovo na veštaku. Anđelko, da li se slažeš? Pa u svakom slučaju, fudbaleri svi, da kažemo, ajde, onu potrebnu staru reč, kukaju kada moraju da igraju na veštačkim terenima, odnosno terenima sa veštačkom travom, je li vrlo brzo to sve upija toplotu i od dole i sijava, iako nema one možda vlage, zato što je dole odlična drenaža od kamena, ali kad se sve to usija, baš nije prijatno igrati na njemu. Inače, moram evo da se dotaknem svi oni koji gledaju iz Inđije i vide ovaj predivni teren, i da se sete kako to sve izgleda u sportskom centru Le, gde se taj teren baš ne održava ili uopšte ne održava, pa evo, pozvao bi nadležne da vide kako to sve izgleda i da taj teren u budućnosti bude slika i prilika lepote. Ovo je inače nov teren, ne znam prekoliko je Indeks dobio ovaj veštak, a Indeks inače godinama kuburio sa terenom, evo sada, što si rekao, i sam slika i prilika. Jeste, upravo, kako bi jedan teren trebao da izgleda. Malo čas dobra prilika, makar je tako na početku izgledala za Železničar, ipak su se malo spetljali domaći u protivničkom kaznenom prostoru, ostali su bez prilike da upate udarac ka golu, ali čini mi se da je sada upravo izboren korner, vidimo Ivelja u šesnaestercu, tu bi trebalo da je i Volarević, naravno i Đokić, a Matijević,
to ono što smo već navikli, izvodi prekide. Ubačena lopta, koja je skočio, Ivelja je skočio, ali nema promene rezultata. Mada je dobra, čini mi se, prilika bila za Železničar. O, meni se čini da je bio Saračević, ali neosporno je bila velika prilika. Možda je i bio Saračević. Da, da, velika je prilika bila za Železničar da dođe do 1-0. Ali vidjet ćemo šta će doneti nastavak ove utakmice. Sve u svemu, Železničar, evo, da tako kažemo, počinje polako da preti. Pa, i za očekivati je da bude takav rasplet događaja na terenu. Mislim da bi gostima jedan bod bio ne samo puna kapa, kako se opet kaže, sportskom žargonu. Jedan bod vredan tri boda. Jeste, upravo tako. Oni imaju veliku borbu za opstanak. Imamo gore Novi Sad koji ispada sigurno iz prve lige, tu visi, jel? I Mladost GAT, bit će tu vrlo zanimljivo ispratiti i ta dešavanja, jer oni automatski utiču na dešavanje u trećoj ligi. Tako da će od četiri možda biti čak i pet klubova koji će napuštati taj rang takmičenja, tako od 16 kad oduzmete pet, jako puno. Još jedan napad Železničara. Miljević prošao po toj desnoj strani, ali nije uspeo da uputi precizan centar šut. Sada se u ovim turnucijama igra samo na polovini 1. maja, što bi se reklo viktorija u ovih poslednjih 4-5 minuta. Mada i prošli put kada je Železničar imao domaćinstvo ovde protiv Bačke, faktički ista situacija bila i onda u jednoj čudnoj situaciji Bačka iskoristila nepažnju i poravnala rezultat. Nadamo se da na ovoj utakmici neće nedostajati golova, je tako da kažem. Neka i bude pet opet. Neka bude. I ovaj kažem, mi govorimo iz našeg ugla, ali... Pa i gledalaca preskono. Upravo to. Oni koji sad ovo gledaju, naravno da... Na terenu, to jest na klupi, verovatno ne dele naš entuzijazam prema tim detaljima. Prema takom razvoju događaja. Da, upravo tako. Lopta ide na levu stranu, gde je Vasilić. Dalje lopta kod njega, prati ga Zečak. Tako kažem, isterao ga je, mora je Vasilić vratiti loptu nazad, ali ponovo lopta na levu stranu, sada je tu Osman. Ipak mora nazad do Matijevića. Matijević pokušao ka Ivelji, ali neprecizno to beše. To je bilo nekako između dva igrača. A Ivelji iza leđa. A Ivelji iza leđa. Ovde treba napomenuti, moramo se toga prisetiti, evo, baš put je bila OFK Bačka ovde, gost, da ovo je slučaj da dva sremska kluba, jel, Inđija, Ruma, 20 km jedno od drugih, su morali da posegnu put Novog Sada da bi odigrali jednu prvenstveni duel. Ja mislim da je to prvi put u istoriji da dve sremske ekipe, a da nije kup u pitanju, čak se ni kupa ne sećam, a ima, hvala Bogu što kažu, dovoljno broj godina da bi se tog detalja setio, igraju evo u Novom Sadu. Ali ništa ne smeta. Šta bi se reklo u slučaju okolnosti, sticaju okolnosti, u stvari svi znamo kakva je situacija sa Železničarem i njihovim, da kažemo, prelaskom sa stadiona Toyota Ares u Inđiji na sportski centar Leje i iščekujemo, iskreno da kažem svi mi, da se ta situacija sa adaptacijom tog terena konačno finalizira. Kako čujem, još sledeće gostovanje Železničar igra ovde, a potom će to naredno gostovanje igrati pred svojom publikom. Odnosno domaćinstvo, da. Domaćinstvo, da, bravo, da. Bravo. Imamo... Ja više ne znam šta pričam, da li je domaćinstvo ili gostovanje. Čudno mi je da kaže da Železničar domaćin u Novom Sadu, ali opet... Upravo, neutralni, da. Da, kao neutralni teren u suštini. Pa i jeste, da. Iskreno rečeno, ali ne pokazni. Da, ali ne pokazni, da. Ali dobro, šta je tu, je, nadam se ja da će to uskoro biti, koliko imamo obaveštenja iz Kulturskog kluba Železničar za ono tamo naredno domaćinstvo. Železničar, ne mislim na Šajkaš koji stiže za svega 3-4 dana. Železničar bi trebao da igra konačno kući. Navodno bi trebalo 2-3 dana da se postave ti kontejneri službene prostorije. Lepa je kvadratura, pomalo me, da budem iskren, iznenadila. Mislim da su rekli desetak kontejnera će biti jedan od drugog namešten, tako da će to biti dobar objekat. Nažalost, opet neće biti dobar za prvoligaško takmičenje, ali o tom potom. Da. Ali dobro, pazi,
bez obzira, iako na, Železničar, na primer, uđe u viši rang, to što su sredili teren koristit će u neke druge svrhe. Naravno. Koliko sam razumio, Železničar ima dobru omladinsku školu, tako da pa nije terene, na odmet. Da, te terene koristi i Fudbalski klub Inđija, evo ga prilika, koristi i Fudbalski klub Inđija. Tako da tu igraju mladinci, kadeti, pioniri. Upravo to. Mislim, neće biti bespotrebno tako postavljeno, je. Ali sam mislio na prvi tim i stvaranje tih uslova za igranje u saveznom rangu. Kao što si rekao, o tom potom, naravno svi želimo, evo, novi napad. Đokić 1-0. Jedna brza akcija. Lagana egzekucija. Lagana egzekucija Slavoljuba Đokića za vođstvo Železničara. Sad ćemo vidjeti kako će biti odgovor gosta na ovaj rezultat. Više im ne pije vodu, tako kažem. Ovaj polubunker, odnosno stacioniranje svoje posade, tako nazovemo, u zadnjih 45 metara. Sad moraju da se otvore, nema drugi. Što će naravno odgovarati Železničaru. Imaće više prostora za napad. Gol na vreme, što bi rekli. Gol na vreme, i ono što smo rekli, zapravo ti si dao konkretniju prognozu, neka bude 5. Krenuli smo. Pa da vidimo. Tako je. Evo, prvi maj već u ovom startu. Odmah kreće napred. Da, pa nema izbora. Odmah, kao da su ti čuli. Da. Nikolić je pokušao po desnoj strani, ali dobro postavljen. Vasilić, da vidimo, ipak out za gostujući sastav, a evo se sad malo težište prebacilo na nama desnu stranu. Saračević dobro postavljen, tu je Josman. Prvi napad odbijen, gostiju. Ivelja, hladnokrvno. Njegov bivši klub, moramo to da napomenemo, zadnjih 6 meseci, odnosno jesenji deo igrao za 1. maj. Dobro se snašao u Železničaru. Dobro se snašao, da. Evo, talentovan igrač. Još jednom do Đokića, Đokić šutira. Čini mi se izblokiran. Još jedan lopta stiže do Vasilića. Živanović namešta na levicu. Živanović povratno do Volarevića. Gužva. Nije mogao Volarević tu ništa više da uradi. Da li se otvara brza kontra za 1. maj? Još jednom je na lopti bio Nikolić sada. Prelazi lopta u posed domaćih fudbalera. Malo se sada otvorila ekipa iz Rume, apsolutno se bio u pravu. Pa moraju barem na trenutak, ako ništa više, vidjet ćemo šta će razvoj događaja doneti. Drugi gol bi ih verovatno vratio potpuno u defanzivu, da se sačuje teškog poraza, ali vidjet ćemo. Matijević do Volarevića, a Volarević do Đokića, koji je, čini mi se, Vasilić pre došao do te lopte, sada Ivelja, Ivelje dalje. Ušla je ta lopta u 16-terac. Ko je pokušao? Ićimović, čini mi se, ili Miljević. Možda ne najbolje rešenje, levom nogom, spoljnom i unutrašnjim stopalom. Teško je bilo za... Pa tako si i završio napad. Da. Ili bi bio evergol, što kažu, ili ovako kako jeste. Da, ali opet fudbaleri 1. maja gube loptu na neke 20-ak metara od svog gola. Dosta su se sad dobro isnašli. Ipak, na kratko samo, teško je sad ispratiti u ovom trenutku koliko puta lopta brzo promeni vlasnika. A pratimo 18. minut ovog susreta. I gledamo dobar fudbal, moram primetiti, bez obzira na sve, čist. Gotovo da nismo imali prekršaj. Da li će stići Đokić do te lopte? Hoće! Evo ga. I 2-0. Kazna, još jedna. Još jednom Slavoljub Đokić u 18. minutu matira Ilića. 3 minuta, 2 gola. Na dobro smo putu, jer stignemo do one petice. Tako je. Verujem da stručni štab domaćih neće imati ništa protiv toga. Rekli smo na početku, izgubio je Železničar na prošlom gostovanju u Zrenjaninu.
od Zrenjinskog Radničkog, tako da verovatno i njima sada potrebno da malo s dobrom igrom vrate neko samopouzdanje u sebe, psihički da se vrate na dobro mesto. U svakom slučaju, pobeda leči poraz. Tako je. Vidjet ćemo da li ima gospodin Đokić neko rješenje za ovu situaciju, da li je predvideo tako brzo dva gola u mreži njegovih polena. I ja sad na ovom već neki odgovor mora da vrlo brzo usledi. Kakav će on biti, pokazat će, odnosno vidjet ćemo svi zajedno. Tako je. Inače, danas na programu na našem kanalu još jedna utakmica Srpske lige, grupa Vojvodina, to je duel između Naftagasa iz Elemira i, ja se izvinjam, Dinama iz Pančeva, utakmica na programu od 16:30, a u isto vreme čak četiri utakmice Vojvodinske fudbalske lige grupa Jug. Pratit ćemo meč iz Kovina, gde Radnički dočekuje Žak, potom Begej na svom terenu, zaboravih koga dočeka, Kozaru iz Banatskog Velikog Sela, da, Slobodan iz Novih Kozaraca, koga ona dočekuje, ja zaboravih sad totalno, nema veze. Ali igraju, to je igraju, Sloboda iz Novih Kozara, setiću se, naravno, da, i... Da. Ovo će biti zanimljivo u Kovinu. Pa, to je derbi začelja. Vidjet ćemo, da. Da, koliko sam pratim železničari, ja železničari, Kikinski su baš u nekoj sad već maloj krizi rezultata ovog proleća. Možda su se rano opustili. Jesen je bila sasvim solidna po njih. Ali Kovinić je ovaj zadnji rezultat, ako se ne varam, bio poprično loš. Pa, ako se ne varam, ja se sećam utakmice protiv Lajkovca, to je bio derbi takođe, koji su baš teško izgubili, 5-1 čini mi se. I zaboravio sam četvrtu utakmicu, to je Jedinstvo iz Banatskog Karađorđeva, koja dočekuje lidera grupe Vojvodinu iz Perleza. To bi trebalo bude za njim. A u Kozarcima se igra utakmica između Slobode i Mladosti iz Omoljice. I šta radi jedna dobra kafa? Odlično. Čini se da je ovo prvi ili možda drugi kontakt Krivokuće s loptom čuvara mreže železničara. Dobra ideja Živanovića, ipak nije se najbolje razumeo, čini mi se, sa Đokićem. Da, i strah golmana, videli smo jedno zbacivanje bespotrebno. Pošto je bio potpuno sam i nijednog igrača železničara nije bilo ni blizu. Ali eto, strahuju se velike oči, ne kažete od džabe. Teška golmanu kad primi u prvih 15-17 minuta koliko smo mi imali prilike za dva gola. Da se skoncentriše u daljem toku meča, ali vidjet ćemo i tu situaciju. Jedna ili dve dobre intervencije, siguran sam da bi ga vratili na pravi put. E sad ćemo vidjeti koliko će mu u stvari domaći fudbaleri u tome pomoći. Ili odmoći, da. Nema drugog. Nema druge, da, baš tako. Još jednom lopta kod Saračevića. Probaće još jednom Saračević, čini mi se opet po desnoj strani. Ili da vidimo. Da, ne odustaju od napada po desnoj strani domaći. Da, izuzetno iskusna ekipa što se tiče Ženišara u toj zadnjoj liniji. Da, slažem se. Odiše sa iskustvom i vidite vi kako oni to nigde ne žure. Pa sada ni nemaju razloga, apsolutno, imaju naravno, više nego dobar rezultat. Ali iz utakmice to je otprilike ta igra. Teško da ih neko ili nešto može da uzrma. Što je dobro za tim kao celina. Evo Volarević u 16-tercu. Srećno mu se lopta odbila u noge, još jednom. Da podsjetimo naše gledalce, pogledamo onaj predivni intervju, ako se ne varam. Ajde, kaži gde može da se pogleda taj intervju. Da, mogu da pogledaju na YouTube kanalu Sremske televizije. Naša malenkost je zajedno to sve radila, jel? I mislim da je to bio baš onako jedan pun pogodak ekipe DM-a i moje malenkosti u toj priči. Jedan predivan momak koga treba pohvaliti. Završio je fakultet i igrajući i fudbal, što je pokazao, a to je glavna tema bila tog intervjua,
Dakle, što je pokazao da može i fudbal i da može i škola. Da ne treba zanemariti zbog jednog aspekta života ostale. Da, ništa ne treba prepustiti slučaju ili zanemariti, posebno školstvo. Tako je, dobra poruka svim mladim sportistima. Jeste, naravno. Sem onog, bavite sportom zbog zdravlja, eto, može i ovako. Osim ako uđu u prvu ligu, to su već profesionalne obaveze, tu onda teško može da se uskladi jedno drugo, ali važno. Što bi se reklo, na vreme je. Jeste, da, na vreme svoj cilj ostvario. Još jednom sa loptom Ivelja, sada već Matijević, lagano grade napad domaći, Vasilić. Ipak ide lopta nazad do Matijevića. Graditelj igra, to je definitivno iz zadnje linije. Za sve ove utakmice koje sam prenosio Želadinčar, Matijević se pokazao kao jedan veliki radnik. Zaista puno, da kažemo, kilometara on pretrči na svakoj utakmici i jedan apsolutan pozitivan utisak što se tiče njegove igre. Evo, sada ih već 22 kola, ajde da kažemo da smo ispratili polovinu od toga. To je bila jedna lepa ideja da Želadinčar sarađuje sa vama, na taj način i sebe primiče, da tako kažem, u vojvođanskoj, pa i široj fudbalskoj javnosti. Znamo svi da YouTube možete gledati u ovom trenutku i na Novom Zelandu, na primjer, jel? Ne postoji tačka na planeti, osim ako nema interneta. Ako nema interneta. Ja sada sudija, samo da kažem, Despotović poslao obe ekipe na onaj minut odmora zbog vremenskih uslova. Vidimo koliko su igrači žedni jedne i druge ekipe. Pa to je ono što smo na početku spominjali. Da, upravo to. Sunčano je, nema hladovine ovde nigde, a veštak sam si lepo ispričao kako to sve utiče na fudbalere. Srećan spoj mladosti i manje boli, što kažu o fudbalere. Zamislim mene i tebe, posebno mene, jel? A i ti neka si bavio si nekim drugim sportom. Bavio sam se, ali sad ne mogu sebe da zamislim u toj ulozi. Da, upravo tako. Evo samo da zaboravili smo da spomenemo i ostale parove ovog 22. kola. Bio bi red da i te utakmice spomenemo. Dakle, u Šajkašu borac se dočekuje Kikindu. Verovatno jedna zanimljiva utakmica. Kikinda dobro igra, malo ima problem u realizaciji. Ipak Sloveni su uspeli dati dva gola, ali uspeli su i da prime dva u roku od dva minuta. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti u Šajkašu. Sloven gostuje, odnosno dočekuje Podunavac. Naftagaz Dinamo ćemo ispratiti zajedno. Naravno, na YouTube kanalu DB Video. Inače, da, utakmica Naftagas i Dinamo ide istovremeno i na našem kanalu i na kanalu Fudbalskog saveza Vojvodine, tako da odabir. Možete da birate čak gde ćete gledati tu utakmicu, a prenos je isti, eto, čisto da isti ljudi da naglasim, pa sve je isto, da. Potom Hajduk dočekuje Kabel, Jedinstvo iz Stare Pazove, Tisu, Bečej će ukrstiti, da kažemo, koplja sa Bačkom, Omladinac dočekuje Zrenjanin, i utakmica Železniče 1. maj Ruma upravo na programu na našem kanalu. Čuli smo tebe, vrlo zanimljivi parovi i što se tiče vrha tabela, a i što se tiče onog donjih dela tabela, posebno ovog gde Bačka gostuje. Mislim da će to biti za njih možda i poslednji trzaj u svojoj borbi za opstanak. Evo, konačno su pobedili u prošlom kolu. I to ni manje ni više nego Omladinac, ili tako? Da, Omladinac i čak i vrlo i ubedljivo. Istina da je Omladinac dobio i crveni karton, ali to verovatno nije uticalo posebno na kvalitet rezultata. Ali to je za Bačku... Veliki uspeh. Jeste, pre tri sezone igrali su superligaški fudbal. Hteo sam reći veliki uspeh što su pobedili Omladinac, ne to što su u Srpskoj ligi bore se za opstanak. To mi je jasno namera tvog izlaganja, ali prava je šteta da je jedan... takav fudbalski klub se vrati u četvrtu ligu, no ako se zaslužili treba da igra u četvrtu ligu, no da to tonjenje kluba se ne nastavi. Svojevremeno sam bio svedok i toga da su oni čak, ako se ne varam, u Somborskoj ligi završili. Posle su se
da kažem tako, vaskrsli i dotakli čak i superligaškog društva, gde su nekoliko godina imali relativno zapaženu ulogu u srpskom elitnom futbolu. Baš te godine sam pratio Bačku. Nekoliko dobrih utakmica smo mogli da vidimo na njihovom tamo terenu u Bačkoj Palanci, inače je odličan stadion. Bar ovako iz mog ugla, mali, taman koliko treba tom, fudbalski, to mesto, tako je. Evo jedan od retkih napada 1. maja. Prilika. Odlično interveniše Osman, u prilici je bio sudije pokazao da Nikolić. Nema kaznog udarca, da. Tako je, odmahuje glavni arbitar. Malo uzbuđenje i na drugoj strani. Jeste i treba da bude. Da malo pogledamo i snagu. Tako je. Rumljana. A i da utakmica ne postane, da kažem, Viktorija uspavanka koja se igra na jednoj polovini terena. Opet kažem, morat ću te pripazim šta pričam. Bojim se da će me domaći šef struke najuriti s mojim željama, prognozama i svim ostalim. Naravno. A da, ovde smo preskudno. Veliki pozdrav za Vladimira Livaju. Da, ovde smo preskudno zbog fudbala. Tako naravno, je, tako je. Obojice, iako ja pokušam da budem maksimalno neutralan koliko mogu u ovom trenutku. To pod obavezno. Da, to pod obavezno. A koliko uspevamo? Da, šta misliš ti o tome? Da li uspevamo? Što da ne? Ja mislim da smo, mislim da, da smo dobri. Ljubitelji fudbala koji to gledaju sada to najbolje mogu da ocene, a vidjet ćemo šta će nam doneti naredne minute. Mi smo sad već na pola sata igre. Dva gola, moraju svi biti zadovoljni. Bar što se tiče golova. Da. Osim fudbalera Rume. Naravno. To je 1. maja. 1. maja. A sada prekršaj u korist gostiju. Inače, jedna zanimljivost i što zove meč. Glavni sudija Despotović, otac mu je nekad bio dobar fudbalski sudija. Kasnije je trener, a sada je sportski direktor Sremsko-Mitrovačkog prvoligaša, koji pokušavao taj klub da, kad ga je preuzeo faktički iz Vojvođanske lige, vodi kroz prvu ligu, pokušava da ga dogura, da tako kažemo, i do super lige sa manje više uspeha. Pričaš o Radničkom? Da, o Radničkom, naravno, sa manje više uspeha, on taj posao za sada vrlo dobro obavlja, naravno, uz ljude koji su tamo. A vidjet ćemo šta će budućnost doneti, da li će uopšte uspeti da se domognu ovog puta play-offa. Vrlo tešku utakmicu imaju u Smederevu, ali vraćam se mi na ovaj vojvođanski fudbal, to je samo kao jedan detalj koji može biti zanimljiv našim gledalcima. Izborili su gosti novi aut. Čini mi se Lukić tamo da je sa brojem 17, upravo tako, on će izvesti ovaj aut, odnosno vratiti loptu u igru. Vidimo, dodaje do Bibića. Da li su uspjeli da im otmu loptu? Jesu, ali ipak odlazi nakon kontakta sa Jećimovićem loptu u aut. Još jedna prilika da 1. maj učini nešto više za sada. Osvajaju metar po metar. Metar po metar, lagano. Deluje kao rovovska borba, jel? Deluje, da. Ali vidiš, pomerili su se neki desetak metara ovim ubacivanjem lopte iz auta. Da, da. Izbacivanjem iste. Ali evo, sad će biti gol aut. Da. Tako je. U stvari nije bio, jeste Saračević. Stajki je pokušao, ali da. Saračević... Iskustvo je učinilo svoje. Tako je. Minimalan napor, maksimalan učinak. Zanimljiv podatak, evo jedan mladi golman koji kao bonus i ispred sebe ima uz koga da raste golmanski. Pa imao je, taj njegov talenat. Imao je, kako se zove, i dobrog, ajde tako da kažem, ukoliko mogu tako da kažem, mentora, prethodnika, Miloš Milinović, čini mi se u 40. godini da, još uvek stajao među stativama kao prvi golman Železničara. Evo sada drugi deo sezone, povrijenje ukazano mladom Boško Krivokući. Po predeljenju stručnog štaba bi bilo da ima jednog igrača više u terenu, senijskog kalibra, da tako kažemo.
a mali ili mladi Krivokuća opravdava tu. Apsolutno se slažem s tobom. To poverenje. A sad dobro postavljen Volarević dolazi do lopte, ali ipak među dvojicom igrača nije uspeo da krene u napad. Dobro je Radovanović reagovao, iščačkao mu tu loptu iz nogu. Ima priliku prvi maj za novi pokušaj da ugrozi Krivokuću. Ipak, kao što si rekao, dobro Železničar to defazivno radi. Lopta sada nije ni stigla do pomenute trojke, već je Stefan Matijević intervenisao, što je naravno još jedan plus. Da, ona tvoja već pomenuta radilica je odradila svoj posao, još jedno kvalitetno. Vrlo angažovan Vasilić u ovih nešto više od pola sata igre. Vidi se da je željen igre. Evo jednom. Još jedna prilika za 1. maj. Meta je bio Lazić, ali neprecizna lopta. Lak posao za... Bio su malo usamljen između tri igrača, teško bi to prošlo, ali kao ideja, možemo da je samo pozdravimo. Pazi da je bio malo precizniji pas, mogao bi da napravi neki problem. Upravo to, da, mogao je da napravi neki problem, ali eto, sve zavisilo od onog ko dodaje loptu. Tako je, tako je. U 90% slučaju, uglavnom, je takva situacija. Napravili su fudbaleri Železničara umalo sebi problem, ipak i iskustvo je još jednog učinilo svoje. Lako su na kraju izlašili na kraj i izneli tu loptu na protivničku polovinu. Ipak ponovo će lopta biti za fudbalere 1. maja. Malo ovo kao da je vojstvo uspavalo Železničar, rekao bih. Sve se odigrava između dva kaznenog prostora. Doduše više na položaju 1. maja, no da imamo kak pritisak šta će iznedriti. U nezgodnom delu terena je 1. maj izgubio tu loptu, ali evo, nije Železničar želeo da žuri. Jačimović ka Volareviću, Volarević uspeva da dođe do te lopte, ali ne da je primi. Kvalitetno. Stvori sebi priliku, tako je, za udarac ka golu. Sličnu utakmicu smo gledali ovde i protiv OFK Bačke, zaista može dosta paralela da se povuče. Sem rezultatskog kretanja. Tako je, tako je. Osman odnosi tu loptu. Ipak mi se prekršaj nad Lazićem. Stojanović šalje loptu još jednom na levu stranu, sada je već prihvata Nikolić. Još jedno neprecizno dodavanje, ali taman toliko da odbrana Železničara bez nekog većeg angažovanja dođe do poseda i krenu plavo-belu još jedan napad. Još jednom Volarević ne dolazi do lopte. Očito je Volarević zadužen za taj pritisak uz Đokića tamo na zadnju liniju gosta. Za sada to relativno dobro funkcioniše, u osnovu videli smo i gol posle takvog jednog pritiska. E sad vidjet ćemo šta će dalje doneti, vidimo da je Ivelja poprično raspoložen za igru. Mada je sad... Proti svog bivšeg kluba, bez obzira na ovu grešku. Da, malo je, tamo kad... Uglavnom kad pohvalimo nekoga, nešto se ono demantuje. Da, upravo tako. Možda bi trebalo da kritikujemo malo. Da vidimo i taj treći gol. Kako loš potez sada, Ivelje. Ne bi valjalo da se šalimo. Da, neće na Coca-Cola kupiti sledeći put. Naravno, još jedna šala. Odličan potez Osmana, kako je samo izbacio. Jednim pokretom tela Stajkija iz igre.
ljuti se Osman sa razlogom na Đokića koji je bio statičan. Evo, malo je kritike. Ona voda kao da nije prijela, ona pauza. Igračima možda su previše klima. Vode popili posle sada. Da. Pa se bučka u stomaku, da. Više ranije to nisu treneri dozvoljavali te napitke. Upravo zbog toga da ta voda, previše vode popiju, niko ne kosi samo usta, nego baš piju. I onda je to... Kontraproduktivno onda postane. Umesto da se osveže i budu da. Još čili, a oni, da kažemo, potonu. Jeste, upravo tako. Još jedna lopta ide na levu stranu do Vasilića, ali Vasilić vraća do Osmana. Sada Matijević. Nema izbora Matijević. Nema izbora. Matijević me podsjeća na Gatuza, ne znam zbog čega, iako je tehnički verovatno duplo potkovaniji od čuvenog italijanskog igrača, ali tako nekako svojim angažovanjem i borbom. Borbom, tako je. Ovo je inače bio kompliment, čisto da se zna, na račun Matijevića, da ne shvati neko pogrešno. Da mi otvorimo račun kad on bude računao na te poteze. Na hvale. Da. Pa ako ne zna za Gatuza, to ne možemo mi tu pomoći, eto internet tu pa ne pogleda. Da li neko može smatrati da je Gatuzo, da kažemo, ono, pas? Da. Da kažemo, koji je više zadužen za kvaranje protivničke igre nego za kreiranje dobrih napada svoje ekipe, a Matijević nije to. Da, ali ta njegova, da kažemo, lepo si rekao, borba, apsolutno me podsjeća na Gatuza, tako da je u toj meri bio kompliment, a ovo ostalo zanemarite. Dobar centar šut u 16-terac. Evo još jedna šanse, ali ovoga puta Đokić ne postiže pogodak. Direktno golmana. Dobra odbrana čuvara mreže 1. maja. Rekli smo jedne ili dve, verovatno bi mu povratile to samopouzdanje koje je možda uzdrmano bilo sa dva rana. Pa rekli smo da li će mu pomoći ili odmoći. Ovoga puta mu je pomogao. Pomogao, braš, tako. Pitanje je kako bi reagao da išlo malo levo ili desno, odnosno da je Đokić podigao glavu, kako se to kaže u fudbalskom žargonu, da pogleda da je golman. Ali dobro, pokušaj vredan pažnje. Apsolutno. Da li su gosti imali udarac ka golu? Pa i da ti budem iskren, ti nisi zapisao, a ja se nešto ne sećam. Zato i imali su dva, tri ulaza u kazneni prostor i to je bilo... Jedan je bio onaj otprilike to. Pokušaj kada je lopta odnešena. Zajedno sa Nikolićem, ali nije bilo... Imali smo, da, upravo to kad su bio posle tog udarac iz ugla, kada su pokušali gosti, doduše nisu nešto posebno ni tražili kazneni udarac. Kad je sudija Despotović odmah pokazao da tu nema priče o prekršaju. Nisu se bunili, tako je. Pa i njima je bilo jasno da tu nema udarca sa bele tačke. Za narod penal, vole da kažu penal. Penal. Ivelja i Miljević sada. Još jedna lopta ide nazad do Dragana Saračevića. Osman i Saračević. Napada tu Bibić, ali lako na kraj izlaze sa ovim, da kažemo, nekim polupresingom. Odličan sada potez. Dalje to je bio Miljević. Miljević. Mislim da je ipak bio Jačimović. I Ivelja, videli smo Ivelja kako to lepo reši između dva igrača. Da. Kad momci dobiju ovako mladi, rasterećenu ulogu, sa dozom naravno i odgovornosti, onda tek vidimo kako se razvijaju talenti na najbolji mogući način. Mislim da mu prija prelazak iz 1. maja u Železničaru, u ostalom lakše igrati u borbu za vrh nego u borbu za opstanak. Tako je. Evo Đokić sada u dobroj poziciji. Đokić neodlučan, šutira još jednom Slavoljub Đokić, ali još jednom dobro poslednji čuvar mreže 1. maja Marko Fabijan Ilić. Iako još nije, da kažemo... Evo ga. Izvukao se. Ovog puta offside. Offside. E, sada je već mnogo lakše. Za gosta. Za gostujućeg golmana. A bližimo se kraju prvog poluvremena. Ističe lagano 43. minut.
Za one koji se nisu uključili sa nama od početka, Železničar vodi 2-0, oba pogotka postigao je Slavoljub Đokić u 14. i 18. minutu. I posle toga nismo videli baš neka prevelika uzbuđenja. Imao je Železničar, evo, čini mi se upravo preko Đokića još dve prilike da dođe do pogotka. Ipak Đokić, ono što je uspeo u prva dva pokušaja, sada u druga dva nije. Rekli bismo, njegov učinak 50%, što nije loše. Za strelca nije. Tako je. Inače, Đokić bio dugi niz godina, da kažemo, fudbalska nada fudbalskog kluba Inđija prvoligaša, potom ga put odveo u Čačak, tamo se oprobao i Čačka došao ovde kao prvi strelac treće ligaša, nažalost, moram kasniti, nažalost, tvorca, koji nekad igrao i elitni rang takmičenja u Staroj Jugoslaviji, bio možda i najpoznatiji drugoligaški klub, a za koga se tvrdilo kao da neće da ulaze gore, a igrali su možda i najlepši fudbal tada na istoku Jugoslavije. Ali to su neka daleka vremena. Daleka vremena, a u ovim bližim Vasilić je, čini mi se, pokušao dodavanje, ubacivanje, šta god, ali nije bilo nikoga da isprati tu njegovu ideju sa kojom je Železničar ušao u 45. minut prvog poluvremena. Zaista, mislim da neće biti potrebno da se prvo poluvreme produžava ni sekunde. Sve, i sam si dobro rekao, sudiju gotovo da nismo videli na terenu, samo kada je svirao da je pogodak i par offside situacije, mislim da je to bilo to. Što je u svakom slučaju najbolje za jednu fudbalsku sudiju, kada ga nikad ne primeti. Tako je. Tada i najbolje obavlja svoj posao. A i iskreno, igrači su mu pomogli, da. Apsolutno, pa nismo čuli gotovo ni jednu primetbu, sem jednom pokušaju Matijevića, koga je sudija odmah smirio sa pokazivanjem da može lako da dobije opomenu zbog tog ponašanja. Ali on je poznat po tome koliko je borben, toliko je i srčan igrač. Pa to ide jedno s drugo. Temperament mora postojati, jel' tako? Upravo. Evo upravo Matijević centrira do Đokića, još jednom Đokić u šesnaestercu. Đokić i dalje s loptom. Izgurao ga je faktički iz tajki. Ja mislim da je to. Jači je bio u tom duelu, u tom remplovanju. Sudije produžio vratno onaj minut. Onaj minut što, zaboravili, da, što je dao. Što je dao da se malo osveži igrač. Tako je, tako je. Ali ja mislim da bi sad svima prijelo da on to svira. Pogotovo igrači. Kako njemu, tako i igrači. Da, da. A dole je barem 5-6 stepeni. Ovo je toplije nego gde mi ovde, a gde mi sedimo, a možda čak i više. A mi smo i pod suncobranom, tako da je to pa jedan, to kažem, jedan olakšavajući okolnost za nas. Lepo nam duva sa Dunava. To je to, tačno minut kao što smo i, da kažem, predvideli. Produžen ovaj prvi deo igre. 2-0 vodi Železničar protiv 1. maja nakon prvi 45 minuta igre. Ta dva pogotka, da kažemo, i otprilike jedino što je, ajde, manje više, kažemo, vredno pomena u ovih prvi 45 minuta, iako smo gledali dosta dinamičan fudbal s obzirom i na temperaturu i na uslove. Ostani tu uz nas i da zajedno ispratimo i ovo drugo poluvreme u koje ćemo se uključiti za neki desetak, 15 minuta. Do tada pravimo kratku pauzu i mi malo da se osvežimo, pa da možemo zajedno iskomentarisati i ispratiti razvoj situacije u drugom poluvremenu. Istrčali su fudbaleri obe ekipe na terenu. Uskoro očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 22. kola Srpske lige grupa Vojvodina. Ovo je inače prva utakmica koja je po rasporedu 12:30 termin. Ostale počinju, ukoliko se ne varam, 16:30. Eto, ponovit ću još jednom za sve koji možda ne znaju, Železničar još uvek čeka da se završi adaptacija sportskog centra Leje, kako bi mogao u Inđiji igrati svoje utakmice. Definitivno će i sledeći vikend, odnosno ovaj vikend, a sledeću utakmicu Železničar igrati na ovom istom stadionu, a već tamo, znači, dve nedelje nakon te utakmice, trebalo bi da se vrati u svoj grad.
nakon prvi 45 minuta 2-0 vojstvo domaćih, dva puta bio strelac Slavoljub Đokić u 14. i 18. minutu, posle toga još dve prilike istog igrača, ali ovog puta se odlično istakao Fabian Marko Ilić, čuvar mreže, gostiju. I naravno da mi je zadovoljstvo da kažem da je Anđelko Belić i dalje tu pored mene, tako da ćemo i drugo poluvreme zajedno ispratiti, naravno uz vas koji ste uz ekrane vaših mobilnih uređaja, televizora, računara ili čega god na čemu pratite ovaj prenos. Vidjet ćemo da li je na pauzi među dva poluvremena došlo do izmena u redovima gostujućeg tima, definitivno jeste, vidimo da je na terenu igrač sa brojem 8 Vukašin Preradović, vidjet ćemo umjesto koga je on ušao. Otkrićemo to. Anđelko, šta predviđaš, kakav će biti razvoj situacije u drugom poluvremenu? Evo, igrači se malo osvežili, malo odmorili. Pa da budem iskren, ne vidim baš neku veliku promenu što se tiče igre. Vidjet ćemo šta je prethodno gostujući trener tražio od svojih igrača. Očito im ovaj rezultat sigurno ne ide pod kapu. Svaki bod im je dragocen u toj borbi za opstanak, već smo pomenuli da veliki broj klubova će napustiti trećeligaško takmičenje u Vojvodini. Željezničar ima jedan jedini motiv, a to je da osigura pobedu. Sad, da li će to biti 2-0, 3-0, eventualno možda jedan pogodak gosta, mi bi želeli da vidimo onu peticu koju smo priželjkivali na početku ovoga komentara. Za to naravno ima dovoljno vremena u drugom poluvremenu, ali će biti ovo možda još sad teži uslovi za igru nego što su bili. Sunce je već učinilo ono što je učinilo sa terenom sa veštačkom travom. Ne smemo zaboraviti da tu ima puno gume, odnosno gumeni crni kuglica koje dodatno upijaju toplotu. Ali to je već sad, nažalost, problem samo onih aktera na zelenom tepihu od veštačke trave. I nadam se prethodno ćemo gledati dobar fudbal i mogu da kažem da sam vrlo čak i zadovoljan sa brojem prisutnih gledalaca. Skoro je sred podneva, jako je nešto naravno prošlo više od tog vremena. Dosta gledalaca. A i radni je dan, ne samo zaboraviti da je sreda. Da, upravo tako. Evo, dok je Anđelko analizirao i prognozirao, ja sam uspeo da ispratim ko su igrači koji su u gostićem timu ostali u slačionicu, a koji su oni koji su istrčali na teren. Dakle, trostruka izmena na startu drugog poluvremena. Evo, Anđelko, to je prvi odgovor gostujućeg trenera na situaciju iz prvog poluvremena. Dakle, igru su napustili Daniel Lazić, Boris Zečak i Uroš Radojčić. Umjesto njih Matija Pančić, Vukašin Preradović i Lazar Jovanović će odigrati ovaj drugi deo ovog susreta. Pritom, uvek, naravno, ovo shvatite sa rezervom. Evo, imali smo situaciju upravo u Inđiji da igrač koji je ušao kao izmena morao biti izmenjen posle nekoliko minuta, nažalost usled povrede, doduše lakše, ali eto, možda da kažemo postoji šansa da u stvari neko od ove trojice igrača ne odigra celu drugo poluvreme. Ili kvalitetno, tako je. I to smo viđali. Igrač koji uđe ne pokaže ništa i onda da, vrlo mora na klupu. Mera, da. Mali pritisak. Pokušao je Preradović upravo. Pritisak gosta uspeo. Miljević čini mi se malo iznerviran bio. Tako mi je njegov govor tela izgledao. Sulejmani u terenu. Evo, kaže Anđelko da je Sulejmani u terenu. To ni izmenu nismo videli. Nema ovde, nažalost, to ni poznati tabli da možemo da ispratimo sve. Jedan biser srpskog fudbala. Eto, igra i trećeligaški fudbal u Inđiji. Što je u svakom slučaju pohvala i za Železničar. A i pozivim se prethodno za gledalce. Prejak pas prema brzonogom Vasiliću, ali čak ni on nije uspeo stići tu loptu. A Sulejman,
previše razmišljao o mogućnostima svog saigrača. Veoma iskusni Osman. Precenio ga je malo. Precenio ga je malo, ili se mimika nije bila dobra. Da, da. Definitivno prima igra ofanzivnije u ovim prvih nekoliko minuta ovog meča. Mislim na drugi deo, naravno. Stojanović, pa potom Stajki. Ali brzo se prekida ovaj napad gostujućeg sastava. Ide lopta ka Volareviću, ipak ne dolazi do njega za malo Sulejmani. Da je prihvati, ipak ni on je uspeo da je zadrži, a sada već Đokić pravi novi problem gostima, centar šut, ali nije uspeo doći do te lopte. Volarević, čini mi se da je Jaćimović zakačio tu loptu na tom putu ka Volareviću. Sve o svemu. Taman da ne dođe do njega. Da ne dođe do njega, tako je, a da ne ugrozi ni čuvara mreže. A Sulejmani zamenio, to jest ušao u igru umesto Filipa Ivelje. To je izmena koju je napravio Vladimir Libaja. Prvi maj kreću novi napad preko Pančića, ide lopta na desnu stranu, tamo bi trebalo da je Bibić, koliko dobro vidim. Ipak još jednom iskustvo. Malo smo Ivelju hvalili u prvom delu igre, barimo pri pola sata, bio vrlo angažovan. Ali očito se trener Livaja odlučio za iskustvo u ovom trenutku. To su dečaci koji mogu da nauče nešto od majstora fudbala. Gledali smo ga u vrlo, vrlo poznatim evropskim klubovima. Pritom kad kažeš nešto, to znači mnogo toga. Mnogo toga, da. Vidjet ćemo samo koliko će saigrač koristiti njegovo znanje i umeće. Evo jedna od tih prilika. Tako je. Sačekao je podršku saigrača, Sulejmani, ispred njega bio Lukić. Sada još jedno Matijević, ali mora lopta nazad. Do duše, samo da bi okružila. Živanović mi je bio nešto neprimetan u prvom poluvremenu. Sem onog jednog prodora. Tako je. Sada zaustavljen na svom putu ka protivničkom šesnaestercu, a još jednom preko Lukića, odnosno Bibića, ja se izvinjam, napada 1. maj, ipak spetljao se malo u napadu. Gostujući fudbaler. Ipak, apsolutno delim tvoje mišljenje da 1. maj deluje dosta angažovanije u fazi napada što se tiče ovih 7-8 minuta igre u drugom poluvremenu. Pa bilo je možda i za očekivati, ne možda, nego sigurno da nema išta, gotovo je 2-0. Ako taj rezultat ostane, ideš za Rumu, prazni ruku, prazne torbe, jel, one potrošačke, a to je jedan bod. Za njih bi bio to u svak slučaju džekpot u ovom trenutku, ali ko zna, fudbal je čudo. Biće u svakom slučaju zanimljivo ispratiti. Mislim, jasno je svima sada da su glavni pretendenti i u ovom trenutku jedini pretendenti na tu šampionsku poziciju, da kažem, Sloven iz Rume i Železničar iz Inđije, što je rekao šef struke Kikinde Vladimir Šponja, Sloven i Železničar trče neku svoju trku, ostali... Zanimljiva izjava, moram priznati. Da, da, izuzetno, izuzetno zanimljiva, dok ostali trče neke svoje. Da. Svi neku svoju trku. Pa tako, oni trče trku za plasman, da, u jako... viši rang, a ostali verovatno za opstanak, mada Kikinda za sada daleko od... Od takve situacije. Tako je. Previše tu Šponje se, ovaj, da kažem, iskredituje da bi mogao i on nešto... Umanjuje dobru poziciju svoje ekipe, da. Koja je vrlo, vrlo dobra. Ja mislim da oni nisu ove sezone ni izgubili. Ne, nemaju poraz. Nemaju poraz, znači... Osam utakmica bez poraza, Sloven 9. Znači, tako je. Znači. A vidjet ćemo kako će ta trka
za naslov prvaka ići do kraja, iako je malo, moram priznati, čudno da dva bivše četvrtoligaša, jel, odmah preuzmu primat među tim brojnim klubovima treće lige. Znam da tu ima vrlo dobrih timova, a evo da je u brojima tu i Kikindu, i oni su ove godine se vratili iz Vojvođanske lige. Da vidimo, dobar pokušaj. Odličan pokušaj. Bar i prva prava pretnja. Dobar šut desetke je sad kod tebe zapisnik. Mlade Nikolić, da, on je pripretio. Vrlo, vrlo dobar šut. On je i bio u onoj izglednoj prilici u prvom poluvremenu, što smo spominjali da je bilo... Bila situacija da li je bio 11-terac ili nije. Da. Da, pa to što si spomenuo, zaista jedan kuriozitet. Ja sam čak i postavio nekoliko pitanja, dobio sam uglavnom isti odgovor. Pozicije te dve ili tri ekipe koje su ove godine ušle u ovaj stepen takmičenja, rezultat dobrog rada. Uvek je takav odgovor, tako da nemam razloga da ne sumnjam. Ili ograđivanje od svog ličnog neuspeha. Ideš u Elimer, to je bila jedna od ekipa koja je slovila za kandidata za visok plasman, ne znam baš da su imali baš prvoligaške ambicije, pa Bora Šeka, što je za mene najneprijatnije iznenađenje. Ove sezone, tako ove je. Sezone, da, u naravno, sezoni govorim. Kada je ušao u ovaj rang, mislim da je tada Šakaš završio drugi za Tekstilca, ispravi me ako grešim, ili treći, ne mogu sada da se setim. Moramo priznati da se očekivalo ta dva tima mnogo više realno. Ali vidjet ćemo šta će doneti ovih još 8 kola, ako se ne varam. Biće to zanimljivo. Umeđu vremenu Miljević napustio igru, a Miloš Trbović će napadati po toj desnoj strani. Zanimljivo, on je u slobodi igra, uglavnom čoveka veze, međutim Livaja ga vidi, eto, kraj desne uzdužne linije. Prošlu utakmicu, opet ponavljam, vraćam se kao, što bi se rekao u narodu, ko čemu babo uštipcim, vraćam se na tu utakmicu protiv Bačke. Trbović fantastično odigrao drugo poluvreme, zapravo taj period igre koji je probao u igri, apsolutno fantastično odigrao, i taj poslednji pogodak koji je Ivelja postigao, njegova asistencija, tako je. Upravo tako. Tako da možemo reći da se dobro snašao na poziciji na kojoj ga je našao. Našao, da, Vladimir Livaja. Evo još jednog napada po levoj strani, tamo je sada Vasilić. Ko zna možda zašto su tata i stric tu, pa onda ima poseban motiv da gleda. O kome pričaš? O malom Trboviću. Trboviću? Da. Okruženi smo rodbinom, hoćeš da kažeš? Rodbinom smo okruženi, da. Dobro, neka. Što je i dobro. Inače isto dva bivša fudbalera, tako da je to potkovano, da kažem, sportska porodica. Sport u genima. Sport u genima, da. Pokušao je Đokić loptu da prebaci ovde na poziciju od prilike koju pokriva upravo malo čas spomenuti Trbović. Bić out. Volarević i Trbović nisu se baš najbolje razumeli. Malo smo izgubili Volarevića u prvom poluvremenu. Nije baš bio toliko angažan koliko smo iskreno očekivali. I navikli, da. Rekao bi se da njemu više nekako ležete, malo možda teže utakmice. Inspiracija u pitanju, je. Da. Da smo navikli da on uvijek ima jednu dvojicu i trojicu. Evo, lopta ide na Sulejmanija. Možda nije trebao primati, Sulejman je to. Upravo tako, nije trebao primati. Treba da proba. Juče smo videli jedan prekrasan gol na meču Reala i ovoga City-a, treći gol upravo iz slične situacije. Da igrač nije razmišljao, nego je raspalio i postigao gol, možda i svoje karijere, ko to zna. Da. Sada to je neka veća dimenzija od ovog fudbala, ali... Pravila su ista, ali tako? Pravila su ista. I golove često gledamo iste. Ili barim slično. Ječimović je malo čas uputio neprecizan centar šut. Jasno i njemu bilo kako je to ispalo.
u visokom presingu sada Železničar startuje već na u 16. prvu liniju, da, da. Vidimo ta taktička zamisla šta će im doneti, pa osvojili su loptu faktički na nekom 30. metru. Sada Matijević. Ima li prekršaja? Ima. Za ovu igru što je sad probao Matija Pančić. Da, 1. maj treba biti izuzetno tehnički potkovan. Tako je. I neki treneri možda ne bi trebali da insistiraju previše kod svoje ekipe. Borite se za opstanak. Igranje sa ovakvom situacijom malo je moglo, pa je ostalo i drugi gol je pao tako. Greške se dešavaju. Hladna glava mora da bude, a teško biti. I videli smo kako je Želničar i sada probao da to preseče, ukrade i da ugrozi golmana. Na kraju krajeva i uspeli su, nisu prešli pola protivnički fudbaleri s loptom u svojim nogama, a već su bili u opasnosti faktički. Sada dobar potez, još jednom Pančića, dobro se čuvao tu loptu. Stojanović sada započinje novi napad 1. maja. Lukić neprecizno šalje taj pas prema Pančiću. Stefan Matijević ponovo kreira novi napad za Železničar. Ali čini mi se da su igrači poprilično statični. Možda grešim, možda je to neki moj subjektivni utisak, ali... Možda ono... Evo, upravo... Možda onaj faktor o kom smo pričali, sve je toplije, toplije. Tako rezultat je. Ipak čini nešto što čini, a mi smo evo sat vremena potrošili. I verovatno će uskoro biti još jedan minut odmora. Biće, gotovo sam ubeđen u to, a pre toga napad Železničara. Evo ga. I hat-trick. Slavoljub Đokić za 3-0. Neobična situacija što se tiče golmana. Malo pre smo pričali u poluvremenu da je imao dobre dve solidna postavljanja. Tako je. I odbrane. Pa i sad se dobro postavio, ali lopta izmigolila se izmigoljila, tako je. Imamo još jednu izmenu. Jedan gol beležimo Đokiću u 62. minutu. Čini se da ovde je stavljena tačka. Na pitanje pobednika, na tako. Na pitanje pobednika. Da vidimo još jednom u usporenom snimku kako je to izgledalo. Kroz noge, čini mi se, lopta da je prošla, noge, nisam sasvim siguran, ali ja to... Ušao igra sa brojem 9. A izašao sa brojem 10, je li tako? Upravo tako. Bio što, što se tiče gostiju... Agini, da. Pa Đokić napušta igru. I, naravno, ispraćen aplauzima, trostruki strelac. Posto njega Stefan Bosnić, sa brojem 4, brzovnogi fudbaler Železničara. Još jedan pit bull terrier tako je, u igri. Tako je. Uz Matijevića. Rekao bih dobar potez Vladimira Livaje, ispraćen je Đokić aplauzima, što je apsolutno zaslužio. I obavio posao. Obavio odličan posao, a imaće i više vremena za odmor. Za odmor. Kao što si sam spomenuo, pitanje pobednika na ovoj utakmici gotovo da je izvesno. Da, velika je. Velika je razlika i u rezultatu i u dešavanjima na terenu, tako je. Ovim momcima u crvenoj opremi je pomalo i čast. Protiv koga igraju, ne mislim na klub, naravno, nego na čoveka koji je to bio reprezentativac Srbije, doduše sad već u nekim ozbiljnim godinama, ali gledajući Branu Ilića, nisu ozbiljne godine. Kažu, godine su samo broj u glavi. Jeste, upravo tako. Evo, dobre kombinacije, gostiju. Na kraju, Filip Osman sve to dobro ispratio. Izlazi lopta u goal out. Još jedan igrač koji se vrlo dobro postavlja. Mislim na Osmana, jel? I staložen je, uvek razmišlja gde će, šta će, kako će. Vrlo retko greši. Zahvalan igrač već nekoliko sezona u Železničaru. I za mnoge od njih će ovo biti i nagrada ako se plasiraju u prvu ligu. Lepši. Odličan sada pokušaj. Dobar šut kapitena. Kapitena, tako je, Uroša Stojanovića. Nekako se čini da 1. maj
Najveću pretnju predstavlja po gol Krivokuće kada su daleko od gola, zapravo već drugi čini mi se pokušaj šutem iz daljine. Malo je Krivokuće da nije bio kažnjen sa lošim postavljanjem, da tako kažem, ruku, ali eto, to se sve stiče iskustva godinama. Te mu lopta prošla kroz prste, mogla je završiti tako i u mreži. Sada, apsolutno siguran, apsolutno. Mladi čuvar mreže Železničara. Pa i ova odbrana malo pre i ona daje sigurnost, to ne smemo zaboraviti. U osnovu sve vreme ovo proleće prvi čuvar tako mreže i to iz utakmice u utakmicu daje rezultate. Da li će ponovo biti na mukama? Odličan potez i 3-1. Nagrada. Je. Četvrti gol, još jedan čekamo. Strelac, ukoliko se ne varam, Denis Tajki u 65. minutu. Smanjena prednost. Lep gol. Železničara. Lep gol, nema priče. Odlična kombinacija fudbalera 1. maja koja je prethodila ovoj izglednoj poziciji u kojoj se našao. Ne kažu džabe dupli pas, uvek brži od igrača. Tako je. Odlično si to rekao. Ništa tu nije mogao Krivokuća ništa, da uradi. Ništa, ja, nema tu šta što se tiče golmana. Čuli smo i Livaju kako je negodovao zbog ovog gola koji su primili. Pa očito su se opustili, da. Ili on smatra da su se njegovi igrači opustili. Da, nećemo potrebljavati njegove reči, nećemo ga ponavljati. Ali je bio zabrinut. Sulejmani, da li dolazi do lopte, ipak ne, bolje njegov skoku bio Lukić. Sada i prekršaj u korist gostiju. Da vidimo koliko će promeniti situaciju na terenu, ovaj pogodak. Da li je osokolio? Da li je osokolio, upravo to. Odlično si završio moju misao. Bosnić, odličan potez do Sulejmanija. Sulejmani, Bosnić, pogledaj kako je brz. Bosnić, ipak dobro. Postavljanje Radovanovića. Misliš da je bio nestrpljiv? Ne mogu još malo sačekati. Pa malo je, mogu još jedan korak da napravi. Bio je očito da će ga izblokirati. Već je potez noge bio vidljiv. Ali šta je tu je? Tako je. Vasilić još jednom do Matijevića. Sada je strelac drugog pogotka, odnosno prvog pogotka za 1. maj. Denis Tajki ostao da sedi na travi. Čini mi se za zadnju levu ložu da se drži. Najgore povrede, iz ničega. Da vidimo da li će moći. Teško. Teško. Vidno hramlje i već je na putu ka ovoj kućici za rezervne igrače. Da. Umesto njega, Petar Cvetković. Eto, koštao ga je taj pogodak koji je čini smo dobili pauzu. Izgleda. Da li će izmena biti izvršena pre ili posle, ili je već izvršena? Ja mislim da je završena zašto igrač 15 već u terenu. Tako je. Tako, još a jedna. Mi možemo kasnije da igramo, ali ipak solidno futbol u drugom polovremenu, ali malo se probudio prije maj, što je dobro za utakmicu i za gledalci koji su kraj malih ekrana, da tako kažemo, a mali ekran je naravno i telefon. A može biti i onaj veliki ekran? A može biti i onaj veliki ekran, upravo tako. I mi kad si već spomenuo gledalce, da vidimo koliko imamo pratilaca kraj tih ekrana. U ovom trenutku 102 gledalca, veliki pozdrav za sve vas. Upravo tako, ali niko kafu poručio nama nije. Znaju da ne pijemo kafu, da, to je očigledno. Da, zbog tebe. Što je opet lepo. Ne radimo što kažu prazno. Iste kao i taj minut odmora za osveženje fudbalera.
da vidimo da je lopta. Treba bude sudijska lopta, odnosno da udar, ubacivanje, ili igrači želim što su izbacili loptu. Da vidim, Bastović je krenuo ka out linije. Očekujem da će vratiti gosti to. Pančić je očigledno vratiti loptu. Tako bi trebalo da bude, upravo tako. Volarević sad odličan u skoku, ipak u ofsajdu. Lukić nanizao trojicu igrača i dalje ostao na nogama, na kraju ga zaustavlja Bosnić, ali prekršajem. Tačnije, mislim da je prekršaj bio ranije, sudija malo pustio prednost. Procenio je dobro. Tako je, da, odlično. Odlična odluka i odličan prodor Lukića. U mnogo prostora za... Cvetković namešta se, dalje će uputiti udarac, sačekao je. Potez više, tako je. Da, da, pogrešan. Sulejman je na drugoj strani, hita ka toj lopti, dalje će stići do nje, hoće, lopta stiže do Volarevića. Volarević, idealna prilika, Volarević. Rešava to Dimitrije Volarević za četvrti pogodak. U tri poteza su stigli igrači Zvezdara do gola, kazna za... neodlučno Cvetkovića. Bravo, majstre. To je bilo očito da je imao priliku da šutira. Hoće u neće se pretvorilo u četvrti gol Železničara. Tako je. Upravo tako. Golman ostane na milost i nemilost Volareviću. Volarević smireno. Da, smireno. Tako je, i efektno rešava tu situaciju. Upravo tako. Bez greške. Sa ova tri pogotka, to sam zaboravio da konstatujem. Stigli smo do onih pet, da idemo kući sada, ili... Ne, nešto sasvim drugo sam imao na pameti. Slavoljub Đokić, sada ponovo prvi strelac lige. Pa ti sve pratiš. Pa meni se čini da jeste. Hajde, bacit ćemo pogled na taj statistički parametar. Da. Brana Ilić, prošlom kolu postigao jedan pogodak, a Volarević napušta igru. Dvostruka izmena u Železničaru. Sa druge strane izašao, čini se, mali Vasilić. Vasilić, tako da, je sa brojem 7. Tako. Znači, Vasilić i Volarević, VV, napustili igru, a umjesto njih Bošnjak i Radman. Volarević, Radman, standardna izmena Vladimira Livaje. Centerfor za centerfor. Tako je. Moram samo predložiti ovima iz Fruškog kluba, želim se da malo pojačaju ove brojeve. Ja sam to već nekoliko puta. Da se to malo bolje vidi. Ali ipak su dosta vidljiviji na ovoj kombinaciji nego one crna-bela, na military sharp. 14-14 što se tiče golova, odnos između Slavoljuba Đokića i Brane Ilića, tako da i ta trka i dalje traje. Ne daju se ni jedan ni drugi. Dobro, dva iskusna igrača, no, i to moram priznati, jeste Đokić mlađi, ali iskustvo je i kod jednog i drugog dušu, kod ovoga prvog, naravno, internacionalno. Evo Živanović, evo, jednom od njegovih prepoznatljivih prodora, Trebović u ofsajdu. Malo je zakasnio Živanović sa predane lopte. A Trbović preuzeo kapitensku traku od Slavoljuba Đokića, maločas, koji je izašao iz igre. Tandem Đokić-Volarević prilično dobro funkcioniše, čini mi se, u ofanzivi Železničara. Kako bi rekli, znaju sa zatvorenim očima gde su u tom trenutku. I oslanjaju se jedan na drugog u toj igri, što tako je vrlo značajno. Pa već u prvom kolu ovog prolećnog dela videli smo kako je Đokić asistirao Volareviću za onaj prvi pogodak protiv Podunavca. Od tada, čini mi se, ta saradnja prilično dobro funkcionisala. Funkcionisala, tako je. Evo, u novom napadu 1. maja. Dobar kapitan, dobar. Stojanović, dobar okret, ali na kraju ipak izgubio loptu. Ovo može biti čak i crveni karton ako ne padne, ali poštenje. Radman izdržao taj duel, lopta do Sulejmanija. Sulejman i gađa, promašuje. Prava šteta, ali neko je pipao loptu, evo, sudija pokazuje na... A ipak je bio izblokiran njegov pokušaj. Ili je golman, ili je njegov...
čuvar Sulejmani Ali, odličan potez. Sve pohvale idu i na račun Marka Radman, koji je izdržao taj duel do kraja, nije pao, nije tražio prekršaj, nego je tražio priliku da se igra nastavi na kraju. I uposlio odličnu Sulejmanija, eto, Sulejmanija nešto neće pogodak. A korner izvodi Stepa Bosnić. Bosnić, centar, šut, stativa! Stativa i korner, ja mislim da novo, a nije sudija procenio da je bio udarac iz ugla. Saračević čini mi se da je skočio. Da, meni se čini da je golman ipak dohvatio prstima, ali ajde, moramo verovati sudijama. Ipak je u boljoj poziciji bio sudija od nas. Naravno. Sve u svemu odlična, odlične dve prilike, jedna za drugom za Železničar. Ne uspevaju gosti izneti i tu loptu. Da, upravo ona igra o kojoj smo pričali. Radman još jednom, čvrst. Bori se Radman svakom času. Radman pa Živanović. Da, će biti ipak out, činilo mi se da je možda lopta i prešla gol out liniju, ne, nije, uspeje Živanović da je sačuva. Široka ta linija nešto, a i sudija opet bio u boljem položaju. Što bi se reklo debela. Debela, Sremačka neka je u Novom Sadu. Kao kad kažu za Sremicu, najbolje mala, a debela, a ovo ostalo nije. Duše, sad Sremice više nisu što su nekad bile. Svi paze na liniju. Takav tempo diktira moderni život. Jačimović, zatim Trbović. Sviračevića nisu mnogo baš videli u posledu. Loš potez. Upravo tako. Ipak Živanović ispravio vas, a Radman ima li offside da ima u offside-u. Nismo u najbolji ispratio da mogu da ocenim, gledao sam šta se dešava tamo na... Pa svakako smo isko sa pitanjem šta bi mi mogli da vidimo odavde. Da, dobro bilo nam je što kaže ovde ispod nosa, jel? Ali moram opet verovati sudijama, a i da nije bilo i da je bilo, isto nam se piše. Tako je, da. A Radman čio odmoran, pune energije, tako je. Odličan za sada. Velika konkurencija u špicu, to je očito. Matijević, odlično, na levu stranu. Da vidimo šta se sada desilo. Ostao je jedan fudbaler 1. maja. Grčevi su u pitanju. Mislim, u pitanju Lukić, ali nisam sasvim siguran. Iako odavde ne deluje, ipak je velika potrošnja igrača. Posledno zbog ovoga već par puta napominjimo tu veliku vrućinu. Šta će tek biti za mesec dana? Nešto nam je rano leto stiglo. I odjednom. I odjednom, da, upravo tako. Žedna je ova vojvođanska zemlja. Kiše. Žedna je zemlja, a žedan sam i ja. Morat ću malo da pokvasim grlo. Blago tebi, ti imaš vode, a šta ću ja? Ako ima za mene, ima i za tebe. Još sa pipom sam dobio, o Bože moj. Pa da ne prospeš. Da se ne zaliješ. Još jednom dosuđena lopta u korist gostiju. Sviračević je bio tu. Jedan od aktera pada, Bosnić, pomalo i obično nespretno Cvetković startuje s leđa. Bosnić u kontra situacijama, leto, i ovo je offside. Sulejmani uhvaćen u offside zanci. Evo, u laganom ritmu, Anđelko, stigli smo do 79. minuta, kao da je pre 5 minuta počela ova utakmica. Da, što bi rekli ljudi, ko bi rekao, jel? Ko bi rekao. Dobro, ipak je dobro utakmica, moramo primetiti. Čak mi se više sviđa drugo poluvreme nego prvo. Složio bih se apsolutno s tobom. Kao da su igrači dobili neke dodatne motive. Možda su se malo aklimatizovali, što bi se rekao. Da, da. Možda je probio taj prvi, prvi znoj u 45. minutu. Ili su izmene učile svoje. Misliš da je to? Da imaš sad ovde. Pada Trbović. Nije teža povreda. Mogu ovo sudije da vrati, ovo je faul. Uhvatio se za stopalo.
ipak je to bio prekršaj. Igra se nastavila, Trbović je ustao u međuvremenu. Proverić je ipak sudija Nemanja Despotović. Kakva je situacija sa... Ovo je bila slična situacija kao onom sa Bačkom, kad je igrač ustao, ono je nastao lekcije i dali gol. Doduše, tada sudija nije prekinuo igru. Nije prekinuo, da. Znači, u suštini, do igrača je bilo. Da li gledamo, će... kako kažu, dve situacije i u sudijskom odnosu ka igri. Ali preporuke, koliko ja znam, su da se ne prekida igra zbog povreda. Osim ako igrači ne... Fair play-a, da, tako. Ako igrači sami to ne učine. Da li će biti žuti karton? Hoće. Za Saračevića. I ja mislim da nije bio faul Lajcad. Evo, prva javna opomena u 70. i 80. minutu. Ovo je ona stara priča da igrače najviše bije sam taj jezik. Ali šta je tu je? Dugačak jezik. Da, pa prva opomena zbog prigovora, jel? Zbog starta definitivno, ne bi dobio. Definitivno nismo ga imali, jel? Bio bi običan prekršaj, evo ga i sad još jedan prekršaj. Živanović zaustavlja Pančića. Pančić, kako je ušao u igru, prilično zapažen. Nekako mi se čini da sam njegovo ime najviše puta spomenuo od svih igrača koji su ušli. Što je dobro za njega. Apsolutno. Sada već stigu na desnu stranu, malo čas pomenuti futbaler. Evo i centar šutu 16-terac, dobro postavljen Trbović. Ipak stiže lopta do Lukića. Lukić i Bosnić. Neće Bosnić lako odustati. Još jedan bespotan prekršaj. Prekršaj Živanovića, tako je. Bio okrenut leđima. Gostujući futbaler, a još malo problema za goste. Stvaraju grčevi, tako je. Ja mislim da isti igrač u pitanju. Da li je Anđelko iz tvojeg, ajde da kažemo, iskustva, ipak si stručni konsultant, teže igrati na travi ili na veštačkoj podlozi? Pa gledajući na ovo vremenski uslove, verovatno je teže igrati u ovom trenutku pod ovim uslovima vremenskim. Znam, kad pričam sa igračama, nisam imao priliku da budem iskren akter u to moje vreme kad sam ja bio aktivan na terenima. Nije bilo ovih veštačkih podloga. Čak se nije ni pričalo da ih igde ima, ali verujem da je ipak lepši igrat na travi, normalno je da tako kažemo. Ovo možemo da uporedimo samo nekada je ono kada je bilo, na šljaki su igrali tamo do, možda i 70. godine neki klubovi, znači nije bilo čak ni trave i to možemo eto, da poredimo samo s time. Inače, ovako, vizualno, vrlo lepo izgleda. Tako je. Čak bih rekao da za ovo naše podeblje je možda čak i dobra situacija da imamo što više tih i takvih terena. Osim zbog održavanja. Cvetković na kraju ipak fauliran. Faulirao ga je Jaćimović. I povredio se. Tako izgleda. Pri tom duelu. I on se drži za levu ložu. Verovatno, ko starta mu se malo noga, što kažu, pomerila, uvrnula. Ali delo je da je spreman da nastavi. Da. Što je važno? Što je najvažnije, tako je. Radovanović se malo poigrava, ipak dobro su oni Stojanović izvukli ovu situaciju sada, prvo Pančić, Lukić. Tiže lopta još jednom do Lukića. Šalje na desnu stranu, malo lošiji pas je bio pitanje, otud i ovo. Ova situacija da je usporen ovaj napad. Još jedan pokušaj 1. maja iz daljine. Ali to je jedno 30 metara bilo sigurno. Očigledno raspolažu dobrom dalekometnom paljbom gosti. Eto, da su možda onih nekoliko prilika
ono što si ti rekao, potez više što su imali da su odmah šutirali, šutnuli tu loptu, tako je, možda bi bilo malo i interesantnije. Upravo tako. Ili možda bolje da kažem neizvesnije. Mislim da ovde odskače kvalitet što se tiče igrača, dva tima, da nekako Ženčar to u nekom laganom ritmu, možda i previše laganom. Da kažem u ležernom ritmu. Da, ležernom. Možemo i tako da upotrebimo i tu reč. Ta zadnja linija opet je pominje kao na početku ovoga prenosa. Suviše ozbiljno deluje da bi se nešto moglo desiti. Jedno opuštanje i pao je odmah gol. Ali su malo podigli igru i u tom segmentu igre domaćini, uslovno rečeno, danas je sve uslovno rečeno. Imamo još 5 minuta do kraja regularnog toka. Ne mislim da će biti ovde malo više produženo. Drugo poluvreme, odnosno prvo, bilo je nekoliko da, izmena. Da, imali smo i minut odmora. Tako je, i povreda Stajkija. Doduše nije dugo trajala, ali ipak je pa, bila zaustavljena igra. Pa upravo je barem pola minuta da ima ovu akciju 1. maja, sad je tamo malo panično. Malo, malo zbrka, da, da, slažem se s tobom. Ali to je ono o čemu pričamo. Taj ritam, taj spori ritam zna da uspava igre, tako da. Je. Sudija opet maše. Žuti karton Živanoviću. Da. On izgleda redovno mušterija. I gotovo uvek zbog prigovora. Najčešće. Ili povlačenja rukama protivnika. Lukić. Suviše jako. Suviše jako. Malo pre smo ga hvalili. Ali eto, dešava se. Dobar ambijent ovde, moram se vratiti ponovo na tu našu početnu priču. Indeks je dobio jako lep stadion. Prava je šteta što će najverovatnije napustiti četvrtu ligu. Gostan je dugo na klisi, je imalo eto i svoj danak. Lepa situacija, gostiju kako vrše u ovom trenutku pressing. Sad ćemo da vidjeti šta su šta će iznetiti iste situacije, da. Šta će izvući ili izgubiti. Ostaje tek da se vidi. Ne dolazi lopta do Radmana na kraju, ipak. Ipak je usporeno. Da vidimo, lepo je ovo sve presekao Bosnić. Već smo govorili da Radman pratio, ali nije uspeo do kraja doći do te lopte. Ima tu par igrača koji su žrtve bonusa. Tako da Radno sad pravi prekršaj, možda i bespotreban. Čini se da sad pomalo svi očekuju da ovo se završi. Pa tako je, pitanje protivnika, pitanje pobednika na ovom meču je rešeno poodavno. Imali smo nakon toga još dva pogotka, ali u suštini ništa se u odnosu snaga nije promenilo. Izvesno je da će Železničar, ukoliko ne znam šta sada da se dogodi, zabeležiti nova tri boda i makar eto do utakmice koju igra Sloven za dva sata, tako je, deliti prvu poziciju sa svojim rivalom. Upravo tako, eto jedan sremski derbi će igrati u Borkovačkoj dolini. Ja očekujem jednu dobru fudbalsku predstavu pod donacima, dobru ekipu. E sad, da li je dovoljno kvalitetna da nešto više učini u toj Borkovačkoj dolini ili ne, to će pokazati naravno vreme.
Slovenija apsolutni favorit. Već više puta smo pominjali Branu Ilića, nećemo još jednom, ali... Ali nije jedini Brana Ilić. Da, naravno da nije jedini. Koji zaista dobro igra u Slovenu. Ima tu vrlo kvalitetni igrač, u ostalom jedan igrač ne čini sve i ne može čini sve. Radman dobro se okreće prema bolu, Radman protrčava Trbović, ipak Radman vraća nazad do da, falio je taj pas, čini mi se. Matijevića. Evo Trbović sad. Trbović. Bosnić, odličan potez ka Živanoviću. Ovo je mogu sudije da vrati malo. Pola koraka je nedostajalo Danilu Živanoviću da dođe do te lopte. A onda bi već bilo dosta, dosta opasno po gol Ilića. Ističe 90. minut. Da li si vidio koliko je glavni arbitar Nemanja Spotović produžio ovaj period igre? Nisam vidio, ali ja ne verujem više od minut dva. Čak kako rezultat govori, mogo bi i odmah da svira kraj. Zato što nema razloga za produženje, velika je gol razlika. A vrlo da je svima pomalo već i dosta. Mi smo našu kvotu ispunili, a oni sve kako će. Mi smo dobri prognozeri, će biti 5 golova. Pa, ti si to utrefio iz prve. Ili naša želja da bude. Samo ti kažem da je rezultat isti kao i... Protiv Bačke. Protiv Bačke, znači 5 golova, 4 u mreži protivnika, 1 u mreži Boška Krivokuće. A i utakmice maltene kao preslikana. Čak su i boje protivnika iste. Bačka je tada crvene dresove nosila sada 1. maj. Što inače nije njena oprema. Maltene ovom ispadne da nije tebe kao repriza te utakmice. Da. Sve ostalo je u suštini isto. I to je to, minut nadoknade, sasvim dovoljno. Bez potrebe za duže. Nije imalo više šta da se, da kažemo, nadoknadi. Tako da nakon 90 minuta rezultat, kao što sam malo čas rekao, identičan kao na prethodnoj utakmici koju je Železničar odigrao ovde, na njihovom prethodnom domaćinstvu. 4-1 u korist, kao što rekao, Železničara, Strelci, Đokić 3 puta i Volarević jednom, dok je počasti pogodak za goste postigao Stajki Denis u 65. minutu. Što se tiče ove utakmice toliko, a već za 2 sata faktički uključit ćemo se uživo iz Elemira, utakmica Naftagas Dinamo Pančevo. Što se tiče ovih rivala, želja u sledećem kolu koje isto, u kojem isto domaćin dočekuje borac iz Šajkaša, ukoliko se ne varam, dok 1. maj dočekuje Omladinac iz Novih Banovaca. Što se tiče ovog prenosa, to je to, zahvaljujući se još jednom Anđelku Beliću, što je bio moj stručni konsultant danas, evo malo sam zamucao. Zahvaljujući se naravno i Mihalju Lenartu na rukovanju kamerom. A moje ime je Branimir Viga i zakazujem druženje za nepuna 2 sata. Do tada, sportski pozdrav!